Videli smo kako je unutra, prelepo, svaka čast. Hvala. Završili ste u roku. Ovo je ovo što ste izbacili, jel tako? Tako, tu smo se dogovorili, stolarija je tu skladištena. E, pogledajte, samo da uporedimo ovaj deo gde ste radili i ovaj deo gde ćete raditi. Kad krećete ovde i šta ćete raditi? 1. septembra krećemo sa fasaderskim radovima i krećemo iz ovog ugla. Da? I idemo u krug. Fasada je kamena mineralna vuda 10 cm. Na terasama se radi hidroizolacija, cementna košuljica i keramičke pločice. I krećemo od ovog dograđenog dela. Pa a termoizolacija je ona? Termoizolacija je mineralna kamena vuna 10 cm. Tako, ne razumijem se. Da? Tako je. Boje su izabrali, imaju 3 boje. Koje su boje ako nije tajna? Pa ima svetlo zelena, svetlo plava i nešto kao žućkast. Da. Vidjet ćete Bože zdravlje. Znači, ovo sve skidate prvo što je... Te betonske površine se farbaju fasadeksom, a ostalo ide muna, vuna i fasad. Koliko očekujete vremena? Imamo još 2 meseca roka, ja mislim da ćemo... A da, imamo, konforno. Sad je konforno, sad smo... Da. To što je bilo urgentno smo završili sad. Dobro, svakam čas. Hvala lepo.